Krenula sam u vožnju planinom kako bih proverila da li su svi skijaši dobro, a to brzo I bezbedno mogu da uradim zahvaljujući modernim sankama koje smo dobili kao donaciju od Evropske unije. Akcija spasavanja nije samo pružiti prvu pomoć čoveku, nego transportovati ga bezbedno do neke medicinske ustanove gde će on dalje da se leči. Danas smo isto imali jednu ozbiljnu povredu I da nismo imali motorne sanke, to bi malo duže potrajalo I ne znamo kakav bi bio ishod. Da nije tih motornih sanki, taj posao bi bio jako otežan I mnogo bi dugo trajalo. Za intervencije koje su hitne, trajalo bi baš predugo. Mislim da nam je prosek sad oko 10 minuta od početka naše akcije, pružanja prve pomoći I možda nekih par minuta dok ja tu povredu transportujem do trauma centra. Kod tih nekih težih povreda, transport je ključan deo cele operacije spasavanja, jer u tim nekim trenucima brzina transporta može direktno da znači I život unesrećenog. Tako da sanke u tom slučaju dolaze kao vrlo zgodno transportno sredstvo koje nam omogućavaju da onda mi tog unesrećenog transportujemo do trauma centra u nekom najkraćem mogućem roku.